Dosta mi je više. Umorna sam. Znaš ti koliko je sati? Spava mi se. Što se ne javljaš? Ne buljim u telefon, čitam lektiru. Ko su ti prijatelji? Ne mogu više ovog ćaleta. Danas sam bila u školi. A što te zvala razredna? Kažnjena si. A ko je ona sad pa da mi zabrani da izlazim? Ma ništa mi nije zanimljivo. Nosit ćeš ti meni džakove. Ne mogu više ovo da izdržim. Da nije ta suknja prekratka? Meni se tako sviđa. Na šta ličiš? Šta mi fali? Znači, kako smar. Sredi taj haos u sobi više. O ne, opet počinju. Zdravo, zdravo. Da, krenulo je proleće i ja se mnogo radujem zato što je konačno vreme da izađemo napolje i da se bavimo nekim sportom, da se rekreiramo. Šta kažete? A vi biste pre ostali kod kuće i slušali muziku. Ili ne, vikend je odlično vreme za igranje igrica. Zašto je tinejdžerima toliko teško da se pokrenu i da li je bavljenje sportom baš toliko bitno? Ne znam. Idemo mi ipak to da malo proverimo. Sport je bitan za decu zbog socijalizacije i iz zdravstvenog aspekta. Za socijalizaciju je jako bitno da se deca ne povuku i ne sakriju svoju individu, nego da se druže sa ostalom decom, da imaju osjećaj pripadnosti grupi. Kad imaš osjećaj pripadnost grupi, onda si mnogo vispreniji, mnogo si bolji u učenju, u ponašanju i tako dalje. Što se tiče zdravstvenog aspekta, bitan je iz razloga razvijanja mišića, muskulature, kao i samog organizma. Celokupna slika deteta je jako bitna, pojavljanje slobodnog vremena, jer dete kad ima previše slobodnog vremena ne zna šta će da radi sa sobom i onda svakakve neke stvari im padaju na pamet, pogotovo u ovom dobu kad su tinejdžeri, a kad se bave sportom koliko toliko su ipak izolovani od tih nekih negativnih uticaja današnjice. Kako se tebi dopada ovaj trening i šta tebi on donosi? Pa donosi mi neku radost posle treninga, onako sam nekako živahna, sve želim da trčkaram i jako mi se dopada ovde, jako sam nedavno krenula. Da li misliš da je bitno trenirati i zašto? Mislim da je bitno zato što naše telo ne može bez treniranja, moramo bar nešto na dan da uradimo, ne možemo da ležimo po ceo dan. Današnja deca samo budu za telefonom. A da li ti više provodiš vremena za telefonom ili napolju i na treningu i zašto je to dobro? Napolju i na treningu. A šta može telefon loše sve da nam donese? Pa ne znam šta sad, ali znam samo da nije zdrav baš. Ishrana i trening su usko povezani. Što se tiče treninga, ni sa ishranom ni sa treningom ne treba preterati, treba ih konzumirati umereno jedno i drugo. Ukoliko se pretera sa bilo čim od ta dva, može doći do povrede i treba ih kontrolisati. Zato je najbitnije da se bavite, da se sportom i ishranom bavite u skladu sa stručnjacima, znači kako školovani današnji stručnjaci to preporučuju. Danas deca često počinju sama da vežbaju. Da li imate neki savjet za njih koje stvari smeju da rade, koje ne, šta je kod kuće dozvoljeno, a šta nije? Što se tiče samog vežbanja, ne preporučujemo da deca sama vežbaju, to se naziva slobodna aktivnost. U slobodnim aktivnostima deca treba se bave rekreacijom. To je šetanje, lagano neko trčanje bez opterećenja. Što se tiče tog samog vežbanja, korišćenja aplikacije ili sajtova za vežbanje, mi strogo to ne preporučujemo, jer aplikacija ne može da oseti potrebu vašeg organizma i može lako doći do povrede. Ukoliko se i radi trening, to je usmerena aktivnost, to znači da to kontroliše stručnjak, osoba koja je završila školu i koja je prošla neke situacije koje mogu da se dogode oko povrede, oko izvođenja vežbi i bitno je jako da se izbegne rad sa opterećenjem. Pogotovo u tinejdžerskom dobu kad se deca razvijaju, kad organizam nije formiran, kako ni mozak, tako ni organizam nisu formirani i maksimalno se mora izbegavati opterećenje. Jedino opterećenje koje je dozvoljeno, to je sopstvena težina. Da li se ti baš uvek raduješ treningu ili te nekad mrzi da dođeš? Pa uvek se radujem. A zašto se raduješ da uvek dođeš na trening? Pa zato što mi je zabavno i volim da idem na trening. Zašto ti treniraš? Pa da bi bila zdrava i zato što volim. Kakav savjet bi dala drugarima koji ne vole da treniraju, koji su često za telefonom i kompjuterom? Pa ne znam. A misliš da je to dobro što su oni stalno kod kuće i zatvoreni? Nije dobro. Zašto? Pa zato što to nije zdravo. Kako su trening i ishrana povezani? Pa ne treba trenirati punog želuca. Nije zdravo prosto. Kako se ti osjećaš posle treninga kad završiš?
Pa, umorno i srećno. A šta bi rekao za drugare koji ne vole da treniraju, koji vole da budu samo kod kuće? Kakav savjet možeš da im daš da to više ne radi i da krenu da treniraju? Pa, dao bi im savjet da kada trebaju, na primjer na fizičkom, kada trebaju da odrade neku vežbu, ne bi mogli to da orade ako se ne bave nekom fizičkom aktivnosti. To suplementi nisu dobri za dete koje je u razvoju. Suplementi jesu dobri za profesionalnog sportistu uz nadzor stručnjaka, ali da deca to samo uzima na svoju ruku, to nikako, pa sve da im stručnjak kaže uzmite suplemente u tinejdžerskom dobu, mi se tome protivimo jer se dete tada razvija i samo može doći do komplikacija od štitnih žlezda do ne znam čega, drugog znojenja, onamo, može doći do oštećenja nekog mišića ili nekog koštanog pripoja i tako dalje, što može izazvati ozbiljne posledice, da danas sutra dobijemo invalida, a ne sportistu. Dešava se da dete u jednom trenutku ne ide više na sport, da mu dosadi ili ne želi više da se bavi sportom. Koji je savjet da nastavi i šta je to pogrešilo pa ne želi da se više bavi sportom? Dete nije ništa pogrešilo, pogrešili su roditelji. Pogrešili su zato što su gurnuli dete, uslovno rečeno, u ranu specijalizaciju. Suviše rano su dete opredelili za jednu sportsku aktivnost. Deca dok su mala treba da se bave svim sportovima, treba da nauče da vežu pertlu, da urade kolutu napred, treba da se okreću, da se prevrću, da znaju da trče, da skaču, da plivaju i tako dalje. Kad usvoje taj neki set vežbi, odnosno motoričkih sposobnosti najosnovnijih, tek onda možemo da ih usmeravamo upravo u tom tinejdžerskom dobu, dolazi do usmeravanja. Činjenica i istraživanja su to dokazala je da olimpijci sa poslednje 2 olimpijade koji su se vratili sa odličjem i sa medaljama, počeli su se bave tim sportom upravo u tinejdžerskim dobima. Znači nisu se bavili sa 5 godina atletikom i da su doneli medalje iz atletike, ne, počeli su sa 10, 11, 12 godina da se bave tom nekom aktivnošću. Savet je da se ne stide sebe, da sport i život su 2 stvari koje se mogu naučiti. Samopouzdanje je jako bitno, ne treba decu da guramo u neki sport kako bismo im uljuljkali i uništili samopouzdanje. Deca treba da se druže, taj osjećaj pripadnosti grupi, kao što ste videli, dečica su iz raznih porodica, imaju razne kilaže i visine i težine, ali su svi zajedno nasmejani, ne treba da ih sputavamo, treba da budu slobodni i da se druže. Deca treba da ne budu zavisnici od tehnologije od današnjih modernih doba. Dakle, deco, ostavite telefone. Sve nam je jasno. Da bismo bili u formi, moramo da treniramo, ali moramo da treniramo pravilno i pametno. A da bi naš mozak bio u kondiciji, moramo da učimo. I mi smo baš iz tog razloga vama danas spremili jedan set zadataka koje ćete raditi da bi vam mozak bio u kondiciji. Petar se igrao sa komšijskim psom. Pas je donosio predmete, a Petar ih uzimao psu iz usta i bacao. U žaru igre pas ga je ujeo. Šta Petar treba da pita vlasnika psa pre nego što ode kod lekara? Da li pas ima gliste? Da li je pas preležao štenećak? Da li je pas vakcinisan protiv besnila? Da li je pas i inače agresivan? Tačan odgovor, da li je pas vakcinisan protiv besnila? Petar bi morao da pita vlasnika da li je pas vakcinisan protiv besnila. Zašto? Besnilo je smrtonosna bolest koja izaziva virus besnila. U prirodi virus besnila se nalazi kako u divljim, tako i u domaćim životinjama, može da se nađe. Od divljih životinja najčešće ga srećemo kod lisica, vukova, zatim pacova, miševa, hrčaka, a sve više i kod slepih miševa. Od domaćih životinja najugroženiji su pas i mačka. Čovek se zarazi besnilom kada ga povredi zaražena životinja i to je smrtonosna bolest, znači leka nema. Louis Pasteur je u 19. veku prvi napravio i primenio vakcinu na jednom dečaku kojeg je ujeo besan pas i time su postavljeni temelji za primjenu svežih vakcina.
Vakcinisanjem kućnih ljubimaca sprečavamo širenje besnila u naseljima i sprečavamo uopšte mogućnost zaraze. Koje namirnice sa datog spiska imaju istu masu? Pileći file i paradajz, paradajz i šargarepa, šargarepa i rezanci za supu, pileći file i šampinjoni, burek i šargarepa, rezanci za supu i burek. Tačan odgovor, pileći file i šampinjoni, rezanci za supu i burek. Da bismo mogli da upoređujemo mase namirnica, moramo da ih prevedemo na isti decimalni zapis. 1 kg je jednak 100 grama, pa važi. Pileći file 1/4 kilograma je jednaka 250 grama. Paradajz 1,5 kg je jednako 1500 grama. Šampinjoni iznose 250 grama. Rezanci za supu 125 grama. Šargarepa 1,25 kg je jednako 1250 grama. Burek 1/8 kilograma je jednako 125 grama. Sad možemo da uporedimo mase datih namirnica i vidimo da je masa pilećeg filea 250 grama i šampinjona takođe 250 grama, dakle mase pilećeg filea i šampinjona su jednake i masa rezanaca za supu je 125 grama, bureka takođe 125 grama, dakle rezanci za supu i burek imaju istu masu. Translucentni materijal propušta vodu, zvuk, svetlo. Tačan odgovor, svetlo. Translucentan materijal je materijal koji propušta svetlost. Takvi materijali su poluprovidni, tako da propuštaju samo deo svetlosti. Jedan od najpoznatijih takvih materijala je cirkon oksid koji se dobije iz cirkona, najstarijeg i najprisutnijeg materijala u zemljinoj kori. A zašto je taj cirkon oksid zanimljiv? On se još od 70. godina koristi uspešno u stomatologiji i zubnoj tehnici. Od danas ponuđenih dental keramičkih materijala, cirkon oksid je sa svojim izuzetnim biološkim osobinama neosporno najbolji materijal. Od 90. godina upotreba cirkon oksida je u stalnom porastu. Procenjuje se da se dnevno proizvede od ovog materijala oko 20.000 jedinica. Živim bićima je za život neophodna energija koja se proizvodi, skladišti i odaje u specifičnom procesu u ćeliji koji se zajedničkim imenom naziva glijanje, homeostaza, metabolizam, reprodukcija. Tačan odgovor, metabolizam. Metabolizam se sastoji od više procesa koji se dele u dve osnovne grupe. To su katabolizam i anabolizam. Katabolizam je dobio naziv od engleske reči cut, što znači seći, i to podrazumeva procese razlaganja složenih molekula na jednostavnije. Pošto su ti jednostavniji molekuli povezani vezama koje imaju energiju, prilikom kataboličkih procesa dolazi do oslobađanja energije. S druge strane imamo anabolizam. Anabolizam su procesi stvaranja, odnosno stvaranja složenih organskih molekula od jednostavnijih i za te procese je neophodna energija. Međutim, energiju koja se oslobodi u toku kataboličkih procesa ne može se direktno koristiti za anaboličke procese, već se ta energija lageruje, odnosno skladišti u obliku ATP-a, odnosno adenozin trifosfata. To je visoko energetsko jedinjenje koje se stvara u mitohondrijama. Adenozin trifosfat vam se sastoji od jednog molekula adenina, riboze i tri fosfatne grupe koje su međusobno povezane vezama koje su bogate energijom. I kada je potrebna energija za anaboličke procese, jednostavno se odvoji
jedna fosfatna grupa, pukne ta veze i oslobodi se energija, a ostane adenozin difosfat ili ADP. Metabolizam je najznačajniji za održavanje svih životnih procesa kako u ćeliji, tako i u celim živim bićima. Sada smo lepo provežbali i moždane vijuge. I ja imam odličnu ideju koju vi možete da iskoristite. Na našem YouTube kanalu imate sve ove zadatke koje ste sada provežbali i još mnogo njih. I možete, na primjer, sutra da sadnete na bicikl ili uzmete rolere, odete negdje da se provozate i na slušalicama slušate te zadatke. I onda vežbate i telo i um. Šta mislite o tome? Javite nam kako je prošlo, a do sledeće nedelje vidimo se.